mislim, već nešto ti stariji od mene, ali i možda bi trebalo, si nepoznato dobar dan, ali da, ajde nekako, šta ja znam, ja te neko doživljavam kao ti. Ne uzim ja to, ja to ne znam, dragi brate u Hristu i to, mislim, ili druže, ili gospodine, mislim, nisam u tim manirima rođen. Mislim, neću da se hvalim, ali tako, kako bi rekao, ovo gore, da, pa Facebook, odnosno lažna stranica Dušan Hadnić, pravo što više ne postoji. Pa mislim, tu ima više korena, odakle to vuče, ali jedna od žila tih korenja je ovo gore, što vidiš, a to je da sam stavio $1 na kreditnu karticu, izvršena transakcija, a naložio Facebooku da me reklamira za 50. Mogao sam i za 100, 150 i tamo ima kod za koliko, mislim, znači mogu sam da iskinem koliko sam hteo, jel? Mislim, da skinem, ništa ja njima ne skidam. Tačnije, ništa im nisam dao, nego $1, a oni meni kao za $50 možemo i da reklamiraju, pa ti uvale neke majmune. Znači, i onda obrisao tu svoju stranicu, fanpage, Dušan Hadnić fotografi, i onda su oni u minusu, $49 i to im Bing naskočilo, tako tim, odmah mislim adminima i ovim koadminima i mafijašima koji rade sa njima, kako da kažem, i onda to je jedan, a ima tu još stvari, a drugi ovaj deo, to je da sam geotag pokazao tamo, ne znam ja, kako, šta sad, tebi je to možda i nejasno, a i nebitno. Znači, Facebook aplikacija za mobilne telefone i ono kad upišeš neku objavu, bilo je da je ti, ne znam, Beograd, Novi Sad, uključila ili ne uključila ti onaj GPS. Znači, to je tako bilo, kako da kažem, sa i bez uključenja. Ti daje gde si, šta si, jel? Naravno, tu su iza sve telekomunikacije, kako da kažem, IP adrese, ruteri i sičevi, pa se to onda nekako vidi, jel? I onda se ja tamo neka grupa, Canon Srbija, što sam pitao Canon, Canon EOS Srbija, da. Ja pitao Canon Srbiju, to su Hrvati i Slovenci, da li mogu da otvorim, znaju, oni imaju orijentaciju, znaš, da tu nije baš godno, treba biti internacionalista, znaš, i to isto, znaš, makar šta ne. Nisam dobio odgovor, da li mogu, i otvorio na svoju ruku Canon EOS Srbija, jel? I tamo, šta stavljaju, bi stavljali drugi ljudi, jel? I onda u jednom trenutku, rekao, ajde da mi pokažem kako se to radi, i odjedan put počeo Dušan da objavljuje u Subotici, ali ne ono da staviš kao ja sam u Subotici, pa onda navedeš gde hoćeš da si bio tad, ne, nego ono što ide onako, kad je globalna objava, onako mali globus pored tvog imena i pored piše u toj aplikaciji koji grad, mesto, kako da kažem, Subotica, Novi Sad, Prokuplje, a ne znam, Podgorica, nisam lupam, tako, nije Podgorica, nego po Srbiji šet. Što je, naravno, i skočilo tamo nekom, znaš. A sad tu sam ja nešto ranije poznat, neke dizajn zone, nekim magarcima koji su tu fotografije i zato su magarci umeđu vremenu postali velike magarci da su narasli, sad nešto oni odlučuju, negde su nekim telima, da, čuda Božija, jeste. Ono, kako si rekla, kako si ti jedan put meni rekla na Facebooku, u mraku je puno, u svetlosti je puno mraka, sad ne znam, ti me koriguj, pa to se odnosilo na
na fotografiju, ali ne samo na fotografiju, nego uopšte, kako bi kažem, izvuštvo i pojave i tako da, eto. Znači, eto, sad sam ti objasnio gore šta je to, znači, taj neki Dušan Hadžić koji ne znam nije šta i neka vest koja se neće objaviti u Srbiji, a objavit će se po nekim ruskim medijima i poneki zapadni, tako. Eto, tako, pozdravljam te, svako dobro, prijetno, pa čujemo se. Koliko je? 5,5 minuta, pa nije to tako puno. Ajde, zdravlje, čao.